Hvala. Jutro smo razgovarali o tome kako je Narodna skupština pre 142 godine ovde, ova Narodna skupština, ne na ovom mestu, već na drugom, tamo gde je sada bioskop Odeon, pričala o izgradnji. O izgradnji pruge, koju je inače Srbija dobila kao obavezu kad je 1878. godine postala nezavisna država, da kao i sve druge evropske države izgradi prugu. Malo pre smo čuli kako država ne treba da se gradi i kako ne treba da se gradi ništa i kako država treba da stoji, odnosno da bude verovatno onako kako izgledala neke 1878. I to smo čuli da je politički program, da ne treba ništa da se gradi, da ne trebaju nam putevi, ne trebaju nam pruge, ne trebaju nam ni aerodromi, ne mora ni jedan grad da bude saobraćeno povezan, ne trebaju nam ni fabrike, ne trebaju nam ni radna mesta, ne treba ništa da se gradi. Čuli smo sada da ovde ima onih koji građanima Srbije nude da se ništa ne gradi. A to je zato što ništa ne znaju da izgrade. Jer da nešto znaju da izgrade, verovatno bi gradili. E, kako to izgleda, ja ću vam reći na nekoliko primara. Uzet ćemo samo puteve i pruge. Od 1976. godine do 2012. godine na teritoriji Republike Srbije za 36 godina izgrađeno je 0 kilometara pruga. Ni jedna jedina pruga. Ni jedan metar pruge, ni jedan centimetar pruge. Od 2012. do 2022. godine izgrađeno je 134,7 kilometara nove pruge. Mogu i da pomenjem koja, ako to nekog interese. Pančevački most, Pančevo glavna, Gilje, Ćuprija, Paraćin, Mala Krsna, Smederevo, Luka, Smederevo, brza pruga, Beograd, Centar, Novi Sad, Subotica, Horgoš, državna granica. Od 2001. do 2012. godine rekonstruisano je ukupno na teritoriji Republike Srbije 31 kilometar pruga. Za 11 godina 31 kilometar pruga. Koliko to dođe? 300-400 metara godišnje. Tako nešto. Jedna jedina pruga od Batajnice do Golubinca. Od 2012. do 2022. godine u Srbiji je rekonstruisano 754,9 kilometara pruga. Da ne čitam sad taj spisak pruga, trajeće dugo, znaju oni građani Srbije koji žive u tim krajevima koje su pruge rekonstruisane. Znači, ukupno, kad saberemo novoizgrađene i rekonstruisane pruge od 2001. do 2012. novoizgrađeno i rekonstruisan je 31 kilometar, a izgrađeno je rekonstruisano 889,6 kilometara. Tako je kad se gradi. U ovom trenutku na teritoriji Republike Srbije gradi se 156,8 kilometara pruga. Obnavlja i gradi. A verovali li ne, od 2023. godine do 2030. godine biće izgrađeno i rekonstruisano 1729 kilometara pruga. Ako uzmemo u obzir da u Srbiji ima nešto malo više od 3300 kilometara pruga, onda vam je jasno kako je to kada se gradi. Ajmo sad na puteve. Do 2012. godine, od kad su počeli da se grade autoputevi 70. godina u 20. veka, izgrađeno je ukupno 596 kilometara puteva. Od 2012. do danas izgrađen je 381 kilometar, trenutno se gradi 502,7 kilometara puteva i brzih saobraćajnica. Gde se sve gradi, ne treba takođe da pomenjem posebno, to znaju građanke i građani Srbije u tim krajevima Srbije gde se gradi. Planirano je za rekonstrukciju i izgradnju od 2023. godine 944 kilometara novih autoputeva i brzih saobraćajnica.
već možemo da kažemo da će se jedna graditi, a to je oko 105 km Beograd-Zrenjanin-Novi Sad. Već će potpisan biti ugovor u januaru sledeće godine. To je znači od tih 944 km već 105 km manje. E, tako je to kada se gradi. I tako je to kada je politika države da se država razvija i da se gradi. I tako je to kada vodite računa da se svaki deo Srbije ravnomerno razvije. Da ne pričamo sada o aerodromu Nikola Tesla, da ne pričamo o tome kakva je hajka bila kada je gašen JAT i kakve smo sve gluposti slušali da Srbija ostaje bez aviokompanije, da Srbija više nema svoju aviokompaniju, a danas je Air Srbija najjača regionalna aviokompanija. 15 novih linija su otvorili prošle godine, 22 nove linije otvaraju ove godine. Danas je Srbija u vlasništvu 86% Air Srbije. Počeli smo sa 51, danas smo vlasnici 86% Air Srbije i sa ponosom taj primer govori o tome šta znači kad ste hrabri, kad ste spremni da radite i kad ste spremni naravno da povlačite hrabre poteze u interesu zemlje. Prošle godine aerodrom Nikola Tesla imao je tri puta više putnika od prvog sledećeg aerodroma u regionu, računajući Ljubljanu i Bukurešt i Sofiju, pa sve tamo do Atine i Istanbula, ne računajući Atinu i Istanbul. Tri puta više putnika. Do letnje sezone se završava novi terminal sa potencijalom do 15 miliona putnika. Imali smo oko 6 miliona putnika. E, tako je to kada se gradi. Kada se gradi, tada se država razvija, tada se nova radna mesta obezbeđuju za ljude, tada imamo viši životni standard, tada raste bruto domaći proizvod i tada, naravno, građani podržavaju, građanki i građani, takvu politiku. Dakle, sad smo imali priliku da vidimo, odnosno da čujemo, izvinjavam se, da postoji politika da se u Srbiji ništa ne gradi i da sve konzerviramo i da ćutimo i da se pravimo da nam je dobro i da ne treba ništa da radimo, vratno ne treba ni da radimo. To je tako i u komunizmu, ako se sećam, mi koji smo imali marksizam znamo kako je to bilo, svako radi koliko može, ali tako, a dobija koliko mu treba. Verovatno ne treba ni da se radi, ne treba ništa da se radi, jer kako će da grade oni koji ne znaju da grade. I zato ćemo mi nastaviti da gradimo Srbiju, da sprovodimo politiku Aleksandra Vučića, predsednika Srbije, da se Srbija razvija. Ako misle neko da nije dobro da se gradi, neka ode sa mnom u Sombor da pita građane Sombora da li im treba brza saobraćajnica do Kikinde i Nakova. Pa će ti građani da im odgovore da li im to treba. Neka ode u Kragujevac da ih pita da li im treba obilaznica oko Kragujevca. Ili neka odu u Kruševac da ih pita da li im treba veza između Kruševca i autoputa, odnosno Beograd-Niš. E, to tako izgleda kada se gradi. Sad su građani mogli da vide da postoji u Srbiji politika da se ništa ne gradi. Čuli smo malo pre kako nije dobro da se gradi i to smo shvatili da je politika. A sad smo čuli kako nisu tačni podaci koliko se gradilo, kao da to može da se izmisli. Kao da ljudi ne znaju koji je put i koja je pruga građena. Kao da ljudi ne znaju šta se gradilo, a šta se nije gradilo. Kao da ljudi ne vide da li je neko rekonstruisao prugu ili put ili nije. A kako su inače gradili? Evo vam jedan podatak. U 2011. godini za kapitalne investicije vlada Srbije izdvojila 32 milijarde dinara ili tadašnjih 305 miliona evra. Uspeli su da potroše 275 miliona evra. Od 2008. do 2011. za 4 godine u infrastrukturu Srbije uloženo je 1,2 milijarde evra ili u proseku oko 300 miliona evra godišnje. Samo ove godine, budžetom koji je usvojen u decembru ovde, koji ste vi usvojili kao narodne poslanice i poslanici, za infrastrukturu u ovoj godini, za izgradnju infrastrukture u Srbiji odvojeno je 3,6 milijardi evra. Znači, za jednu godinu, za ovu godinu, tri puta više nego što su oni potrošili za 4 godine. Da pričamo malo o zaposlenima.
U Srbiji danas ima 407.000 više zaposlenih od 2012. godine. Da pričamo o plati. Prosečna plata je bila 330 evra, sada je između 710 i 720 evra. Da pričamo o investicijama. Da pričamo o tome da je Srbija prošle godine obezbedila 4,4 milijardi evra stranih investicija. I da smo sada već na malo više od 50% zaduženosti u odnosu na bruto domaći proizvod. Tako je kada se gradi, kada se radi i kada se domaćinski posluje. A kako izgledaju pruge koje ste nam ostavili? Dovoljno da vam pročitam izveštaj koji kaže da je do 2012. godine prosečna brzina na srpskim prugama bila 40 km na sat. Sporije nego 1884. godine kad je izgrađena pruga između Beograda i Niša. Danas, jutros kada sam obrazlagao zakone, govorio sam o tome kako je danas prosečno putovanje između Beograda i Niša 6 sati. Skoro kao 1884. godine kada je išao prvi voz. A do kraja ove decenije putovaćemo 100 minuta. I na kraju, pošto vidim da ovde ima poslanika koji se raduju kad se desi nesreća, što je meni zaista neverovatno, ali nažalost ima i toga, u periodu između 2001. i 2012. godine u železnicama Srbije desila su se 7523 iskliznuća, 290 iskliznuća vozova sa opasnim materijama, od čega 76 ekoloških akcidenata. I nikada nisam čuo da se jedna stranka, bilo pozicije, bila opozicija, radovala tome. A mi smo danas ovde čuli da ima poslanika koji se raduju incidentima, koji se raduju da se nešto loše desi. A šta drugo da očekujete od čoveka koji je bio ambasador u Crnoj Gori i koji je više doprinio da Crna Gora bude nezavisna od promotera nezavisnosti Crne Gore. Treba da vas je sramota.